ćemo da igramo sam posle dužeg vremena. Ne znam kad sam pre pojavio epizodu trka, nebitno. Zaboravio sam stavit ću tu nekih par, nebitno. Bukli su se ovako malo gangsterski. Yeah, motherfucker. Bitches. Oh yeah. Idemo brzo na trke, race. Race i enter, da vidimo ćemo da upadnemo na tu trku. Ajde, briši se. I sunce. Evo ga, ljudi, upali smo na tu trku. Tako da. Već smo krenuli. Nitro. Da će ovi skrenuti. Koji nam je plan. Gledajte, raspo se. Ovo kliza, majko moja. Jebem to je. Pila, što bi rekao si. Si, brate, spoz. Igrat ćemo par trkica. Ajde, jebem ti sunce i nitu. Ljudi, ako želite da snimam nešto drugo, napišite šta, kad, koji se redom započnem. Inače, ljudi, snimam na laptopu i mi se kupio sam delove za komp i lepo sve to super, bajno sjajno. Ja sam sastavio kod preko skill GTA 5. Tamo ono koji jebote sad ću. Znači, skiper nego što sam sastavio komp, skinuo sam GTA 5 i shvatio mi procesor treba bolje. Ja, ono se fullova, aj sad. I kad jednom komp ne prikazuju sliku. Bravo. I kako sam ja lepo. Nisam i dalje zvao majstora, ali priznaćam se, vidjeli ste da je bio ono samo vlog i da je bio ono na Androidu. Sad ja nisam imao šta da snimam dok nisam na laptopski i kako se sad vrati? Vidiš? Ovo nije pila. Moram opet sve ispočeti. A ja, ali zato je tu nitro. Brat nitro. Koje smo mjesto? Mi još nismo završili, jebem ti lep. Ajde. Ajde. Šta? Jebem ti pilo. Idemo na trka. A ne to jebem. Evo ga to. Da. Ajde vrući. Šta je bre sve? Znači ljudi, to je laptop na kome je Ćale snimao, znači sjećate se onih prvih klipova je bio agrijao sa Ćaletom. Sad to je laptop koji ima Ćale, na kom je moj Ćale snimao, došlo je vreme da ga ja malo koristim. Enter the first, a? Mačko! Pošto meni je tekako strašno lago na ovom. Aja! Ni put ne vidite, gdje? Ovako, mila je za 300. Kako ovaj auto kliza? Ja ne znam da ovo peće biti da je ovo. Nema veze. Sad. Samo da snimimo. Znači, ako vam se svida ovaj epizod da podržite, imam 117 sata, što nije loše, dobio sam unsubove, to sam primetio. Sa 115 je odjedno palo na 103, pa se podiglo na 105, sad imamo 117, što i nije nešto loše, ali bilo je 115 od 127, koliko je
ja mislim nešto koliko, ali ne držite me za reč, ali ja mislim da je bilo 127. Jednostavno ne znam šta se dogodilo, pa dobio man sabove, ali nema veze. Što bio malo tužan, a snimit ću vam kad bude bilo došli do 200 stuba, snimit ću vam kako mi se ja rastužujem u dan sabova. To će vam biti ono dosta, mislim bit će vam dosta zanimljivo. Snimim jedan story time, ako hoćete snimim jedan story time koji je jako zanimljiv. Samo recite. Znači story time ću mogu da snimim, nije meni problem. Završimo ovu trkicu i da vidimo što imam sa bandikom ovdje fraps neće skine nešto. Evo vidite vi koliko mi je teško da snijem sad ovom laptopu, ali jebi ga sve za kanal. Znači moram da vam izbacim neki klip, gameplay neki da ne bude nešto samo na Androidu, a za reakcije to teško je ovdje trenutno, znači nemam vremena zbog škole, znači imam sljedeće nedelje, ponedeljak imam 2 kontrolna, ne 3, znači imam nemački, imam engleski, imam biologiju, znači ubiše me. Utorak, možda vam snimim nešto utorak, prepodne pa vam izbacim. Sreda, ne znam, držite me za reč, ali ja mislim da nemam ništa sreda. Četvrtak moram da odgovaram muzičko. Inače, juče sam pobegao, danas je petak, ne znam kad se izaćete. Ali sam juče bio maskembal i ja rekao da išao sam na neki rođendan, pomagao bratu. Nisam znao da će ja maskembal toliko dugo bratu da se drži. I jednostavno ljudi ne znam kako mi se to desilo. Kako je se desilo da smo mislili da će to bude do 2 gotovo. I da mi nastavimo na rođendan, brate, i sad ja mislio da odu s muzičku, pomognem bratu i da izbavim to taktiranje, pa ću sljedeće nedelje. Međutim, su završilo 3 jednostavnosti, ali super. Nismo da kasnili, ali je mene bitno da ja nisam bio na muzičku, to je to. Kako se zove? Ne znam šta još da vam kažem. Sad trenutno imamo 117 ugo, što nije loše i dobili smo to da našo. Ne bi ga, ne mogu snimati sve iskemo da je loša kamerica. Nema veze, tako da samo da izaću sa trke. Ok ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Ako vam se svideo, klipu ostavite like, share i naravno subscribe, što bi mi puno pomoglo jer ste se ovih dana malo, ne znam ko je, ali ja vam kažem kao ovih dana ste se potrudili i vidio sam dosta su napredovali. Dosta je bio kanal malo uspon, pa onda je bio pad jedan, znači sam se razočarao i mislio sam da vam se ne sviđa izrada mojih klipova, ali sve se to vratilo. Pa da nema veze što, nema veze. Nisam nešto tužan što sam dobijan sabov, ali jednostavno ljudi shvatite me. Škola je 6. razred, ne mogu da stignem, znači pokušavam, trudim se. Lakše će mi biti kada znam da sam odgovarao. Znači hoću da naučim da se javim prvi da bi odgovarao i onda da bi skinuo to s dnevnog reda kako bi mogao vama da se priuštim više vama i svom slobodnom vremenu. Shvatite da svako dete koji ide u školu da zna da mu učenje predstavlja najveći problem i da jednostavno ne može sve da stigne. Ne može i pogotovo mi koji se bavimo YouTube-om i pakačkom YouTube scenom koji dočaravamo, jednostavno shvatite, pazite, morate recimo jednom da ne znam, kako da vam kažem, da ne možete sve da postignete odjednom. Znači, trebate jednostavno da znate da nije lako sastaviti jedan video klip. Ja iskreno vam kažem, za montiranje jedne reakcije mi je potrebno